Pire, uzmeš njegov kurac rukama i staviš joj u pečku. Hajde, to mu ti, to je. Hajde, dobro je, ba neka i sad same, vi da ne mene, halo. Uzmi mu kurac, sad ga ufatim kurac. Hoćo? Jebe li? Lažiš? Ha? Pusti je, hajde sad je ona okusla malo čune, sad će ona njemu dati, hajde. Neka ba. Veći mu kurac nego tebe, Pire. Pire. Veći mu kurac nego tebe, ne mere sada mu se vrati, To je to kad se zaglavi. Bjež vamba, halo. Hajde, uđi vamo. Nemoj ba uđi, nek mu se vrati kurac, halo. Pa neka, bolje ovako neki začeli. Treba da prestane da bude horni. Eto, vrati. A ušao je malo. A prava je ono. Hajde ba, pusti. A neci ne znaju. Znaju ba, hajde.